gledaocima. Sa mnom je psiholog Jelena Čukarić i doktorka Aleksandra Jovanović i danas jedna od tema je ta psihološka podrška svim ljudima koji se bore sa opakom bolešću, a to je karcinom, i generalno sa doktorkom hoću da popričam o tome koliko u stvari treba dodati alternativnu medicinu, znači negde da li ti melemi, čajevi, znamo da nekada su se i bake i deke i mame, tate, pa i mi, eto, kad imamo temperaturu, daj rakijane obloge, daj sirće, daj tu brašna, novine, sve to nekako pomaže, ali generalno ne može da izleči, može samo da bude kao jedna jaka podrška svim ostalim preparatima ili lekovima koje dobijemo od našeg izabranog lekara ili lekara specijaliste. Mnogo se pojavilo negde u poslednje vreme, u stvari veliki broj obolelih je ljudi, i onda iz tog razloga se nekako svi hvatamo za tu slamku da bismo isterali tu bolest do kraja i da bismo se vratili nekom normalnom životu. Čak su počeli ljudi da mešaju, ja uvek to kažem, babe i žabe, i nikako ne shvataju da u stvari alternativna medicina jeste dobra ako imate neke bakterije, pa da pijete čajeve da to što pre očistite, ako imate kamenu bubregu, ne znam, mulju, žuč i svašta nešto, šta mogu ti neki melemi, da očistite pluća, eto, od nekog sekreta, med, i ima, kažu, med i peršun, med i džumbir, svašta nešto, tako da postoje te neke pomoćne alternativne grane medicine koje mogu da pomognu, ali ne mogu da leče. E, sada smo počeli da pričamo i da biljke leče od raka, biljke leče od svakojakih bolesti, pa čak ako ste nepokretni, biljke će da učine da prohodate. Mnogo me to nervira negde kao građanina, a onda se trudim kao novinar da sve to nekako ispravim, tako da su ove dve dame apsolutno idealne za razgovor i negde pravi sagovornici ovog jutra. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan. Znam da je jako prvo ovo vreme je nezgodno i za samo putovanje. Znam da imate mnogo obaveza u samim ambulantama. Aleksandra, s tobom nije lako. Ljudi će se verovatno pacijenti, ali šta da radim, neka istrpavi pola sata bez tebe. Jelena, u mediku su ima ko da te zameni u rasadniku, tako da, eto, to neko vreme koje ćemo mi posvetiti sada gledaocima, imamo zamenu i nadam se da svi koji čekaju na vas imaće razumevanja. Počet ću, Jelena, sa tobom. Moram da kažem da smo mi pratili rad Narcisa, koji je negde bio i ostao je jedina podrška svim obolelim od karcinoma i negde sa savetima, sa razgovorom da se to nekako što jače, što bolje pregura, a znam i da Medicus Universalis i tekako pruža podršku svim bolesnim ljudima, ne samo kad je karcinom u pitanju, već apsolutno rešavanje svih zdravstvenih problema. Koliko je psihološka podrška važna bilo od koje bolesti da smo bolesni, a pogotovo kada je karcinom u pitanju? Pa svaka ozbiljnija bolest, sama sumnja na neku ozbiljniju bolest, a i na kraju i potvrda da ta bolest postoji, u ovom slučaju karcinom kao neka koja je na prvom mestu što se tiče tih teških bolesti, kod čoveka izaziva veliki stres. Kako kod pojedinca koji je oboleo, tako i kod ljudi koji su mu bliski, u ovom slučaju kod članova njegove porodice. Vi dobijete jednu, pojavi se sumnje, zapravo, osetite neke tegobe, odete kod lekara, lekar utvrdi da treba ozbiljnije da se utvrdi šta je uzrok, jer su posledice možda neke izrasline, glavobolja, kako već i dolazi do dijagnoze karcinoma, i onda sam taj način utvrđivanja, dok se ne postavi konačna dijagnoza, da li je u pitanju stvarno kancer, da li je u pitanju nešto benigno ili je maligno, to je jedan proces koji mnogo utiče na život osobe koja se direktno nalazi u tom procesu. Naravno, osoba za sobom povlači i porodicu, jer to je jedna nova okolnost, nova situacija, gde se sve stavlja i sve se podređuje upravo tome kako se izlečiti. Prvo, kako se pripremiti da čujete nešto,
kao što je dijagnoza karcinoma, pa kad se to potvrdi, kako onda pratiti svaki sledeći korak koji se zahteva da bi došlo do izlečenja. Jel se slažeš sa mnom? Ja sam razgovarala i sa tu jednim momkom koji radi seberijan preparate, ruski preparate, za koje ja negde garantujem da su jako dobri stvarno, jer sam ih ja koristila od samih čajeva, pa ne znam, od vitamina i nekih drugih tih preparata koje oni imaju. I generalno složio se sa mnom da ono što oni kažu, mi možemo da damo preparat za čišćenje organizma, možemo dati čajeve, možemo dati vitamine, ali ja ne mogu nikome da garantujem da ću ja da mu izlečim karcinom, mislim, daleko bilo, niti bi smeo, kaže to da kažem, van svake pameti. Ali smo se složili, ja se uvek vezujem za taj film koji sam davno odgledala, sigurno ima jedno 4-5 godina, ali mi je ostao u sećanju. Radi se o japanskom filmu gde vi u Japanu, kada dođete kod lekara i kada lekar negde na ultrazvuk ili snimanje vidi da vi imate karcinom, on ne sme da vam kaže da imate karcinom, niti sme porodica to da vam kaže. Znači, generalno porodica zna, dobiju tu informaciju, ali ne sme da kažu pacijentu. Pacijenta se psihički... Baš to. I dokazano je, baka koja je imala 72 godine, gde je unuka i sin koji žive u Americi pa su došli, hteli da joj kaže, jer je to normalno u Americi, lekar je stavio totalnu zabranu jer će dobiti zakonsku neku finansijsku kaznu ako to budu radili. Svi su znali da baka ima karcinom, baka je mislila da ima astmu i da to gušenje dolazi baš iz tog razloga i da povremeno mora da ide na terapiju. Baka je nastavila svakog jutra da radite neke vežbice, ono što ja kažem školske koje je radila inače, normalno se hranila, bila raspoložena, družila se sa svojim tim drugaricama, išla u šetnju, da bi se posle 2 godine ustanovilo da baka nema karcinom. Znači, imala je terapiju koju je imala od lekara, koristila je te njihove, jer oni dosta koriste tu alternativnu medicinu, pored sve medicine svojih doktora, znači to negde stavljaju jedno sa drugim, i ona je bukvalno posle 2 godine došla do toga da ona karcinom nema. I pazite, dole je bilo istinita priča i naslov da baka je dalje živa, i da baka je dalje živi, i dalje ne zna da je imala karcinom pluća. Ima tu i koji je tip karcinoma i šta je, da li je invazivni, progresivni tip, ima, hoću da kažem, ne znam da li je rađen i onaj histopatološki nalaz i tip tumora i naravno ta psihološka... Jeste, ali hoću da pokažu koliko psiha može da te dovede. Psiha može, ali sad ipak je to film, bez obzira što je bazira možda na istinitim događajima, ipak je to Japan gde je stav, gde se mnogo ulaži, gde se na prevenciji svega radi. Oni su vrlo mentalno vaspitani kad je u pitanju sobstveno zdravlje. Da, oni ne koriste te mesne proizvode, su to mesne te kao mi. U pitanju baka, gde baka kao baka, ne znam nikoliko imala godina, ajde kad smo se već... 70 i neko je bilo tamo. Znači, ona je, verovatno, ona nema toliko uvid u ozbiljnost, mnogi stariji ljudi nemaju najčešće uvid u ozbiljnost bolesti kao što je kancer. Ako nešto ne bi moglo da porodica ostane nema i da porodica nekim svojim ponašanjem ne stavi do znanja da je u pitanju nešto ozbiljno. Zato što smo mi i drugačijeg mentaliteta, mi sasvim drugačiji način i koncept života i stav prema životu, prema bolesti, prema svemu, imamo kod nas dete, dobije temperaturu, cijela porodica se skupi kao da je nešto ne znam šta ozbiljno. Znači, od nekih najbanalnijih stvari, a kamoli kad je u pitanju nešto ozbiljno. Ja jesam za to da treba reći, ali sam za to kad se saopštava nekome, kad se saopštava nekome tako teška dijagnoza, da treba da bude prisutan psiholog ili neko ko je već prošao neku obuku, da u tim momentima lekar, onkolog uz podršku stručnu nekoga ko se bavi mentalnim zdravljem saopšti neku tako važnu stvar. E sad ću ja ti kažem zašto se ja, na primjer, ne slažem da treba da se kaže. Moja majka je imala karcinom pankreasa glave.
I svi mi znamo da se karcinom pankreasa glave ne leči. Ako imaš sreću na vreme da si odišao, pa ti se odseče pankreas glave, ti to Aleksandra bolje može da objasniš, imaš možda 3 do 5 godina života uz terapiju i uz lekove. Sa odsečenim repom možda živiš 100 godina, glave ne. Obično se zalepi za krvne sudove kičme i obično bude život 3, 6, 9 meseci ako doživiš, to je plafon. S obzirom da sam ja mnogo veliki nadžija, negde možda nisam odgovorna prema sebi, ali kada treba neka borba za nekog drugog, ja tu dajem apsolutno celu sebe. Moja majka je živjela 13 meseci sa kancerom pankreasa glave i njen hirurg je bio u čudu jer sa 14 meseci je ušlo čovek u Guinnessovu knjigu rekorda. Znači, trebalo je još mesec dana da je držim. Šta sam radila? Ajde, pored sve terapije koje je ona imala od samog lekara, ja sam uvela i tu, što ja kažem, alternativnu medicinu, promjena ishrane, pa čajevi, pa melemi, ali sam je lagala. I negde, možda ja imam i potrebu da to kažem, jer negde osjećam možda i bol zbog toga, ali u stvari to je imalo pozitivne rezultate. Svaki njen tumor marker koji sam vadila i rezultate krvi, svaki pravi rezultat sam ja ostavljala kod sebe, a svaki lažni gde pokazuje da je tumor marker pao, i da je krvna slika bolja, je išao njoj. Da, pa ima toga, Jelena. Iz njoj je to toliko davalo snagu da ona ide ka napretku, da će se ona izlečiti, da neće da je izlomi taj kancer i da je uzme, da je ona žena živjela 13 meseci. Da, ali ima tu, to je vrlo značajan podatak koji daje i porodica, koja nekako najbolje poznaje svog člana porodice koji je trenutno u problemu i obolio od kancera, gde uvek porodica dostavi, kaže jednostavno onkologu da ona to neće ili on neće da prihvati najbolje, da će da padne u depresiju, da će potpuno da se preda, da neće hteti da se bori. To su isto značajne informacije koje je važno čuti. Šta ja ovde hoću da kažem, da je neophodno da na onkološkim odeljenjima, da li u pitanju dnevna bolnica za hemioterapiju ili onkološko odeljenje gde se rade operacije kancera ili institut, da je neophodno da ima psihologa. Ja mislim da treba da ima i kod radiologa, kada snimaju i kada izlaze. Generalno, kad su u pitanju teže bolesti, teže dijagnoze, da je psiholog neko... Generalno, da je institut za onkologiju i radiologiju, da jednostavno ima psiholog. Ja znaš zašto? Ja sam išla na moguć, ovde mi nemamo. Ovde ne, jer zato je narcis tu postojao da bude nekako uz, ali opet to su dolazili ljudi koji već znaju svoju dijagnozu, koji su prošli neki određeni tok lečenja, prošli su zračenja, nekoliko ciklusa hemioterapije ili su pred zračenjem i hemioterapijom ili čak pred operacijom, znači u dobroj saradnji sa onkologom. Ceo tim se tu skupi i izuzetno je značajna bila podrška psihologa, ne samo osobi koja je obolela od kancera, nego i članovima porodice. Jer ja kad sam jednom bila na pregledu, na snimanju dole na radiologiji i tada je bio doktor Vališa još uvek kod nas, posle otišao za Beograd, a izašla je gospođa koja je odrađen snimak i pročitana analiza i ja sam ukapirala da se radi o kanceru dojke. Njoj je to rečeno, gospođa koja je imala možda 60 i neku godinu, sela je na stolicu i počela da plače. I žena do nje je rekla, ja to nikad neću da zaboravim, znači ja ću to da pamtim, to je bilo pre 7-8 godina, dan danas se sećam toga, ja sam kući otišla plačući zbog toga, ona je rekla nemoj da plačeš, bit će sve u redu, i da je ona odgovorila, ma ne plačem, nego i ove oči nekada mora da se operu. To je bila njena odbrambena rečenica. Niko tog momenta nije bio pored nje tu, niti lekar, niti medicinska sestra, niti bilo ko, da dođe do nje i da joj da
čisto neku podršku i neku snagu da ona generalno ne potone skroz i da psihički ne ode u alt. I jako mi je žao što se to dešava u opštoj bolnici, ne samo Kruševac, nego apsolutno svim bolnicama, i posle kažemo zašto ljudi idu u privatne klinike i zašto ljudi idu u privatne ordinacije. Pa baš iz tog razloga, zato što ako ti odradiš snimanje i sad si sve to odradi u medikusu ili ultrazvučni pregled, pa ti se pokaže da nešto nije kako treba, tebi lekar, ako vidi da si ti već počeo da toneš, istog momenta neko od vas psihologa će da priskoči u ordinaciju i da krene razgovor, da negde da snagu i da da smernicu, da to nije ništa strašno, da će sve to da se reguliše, da treba da se odrade te analize. Mi to ovde nemamo. A vaša podrška kao psihologa je mnogo značajna društvu i mnogo znači, ne samo da trebamo poslati tinejdžere na razgovor kod vas, ne samo da ja trebam da dođem jer mi nešto kripilo u glavu pa mi treba razgovor. I taj tinejdžer pati. Baš to, to je jasno. Potpuno menja funkcionisanje cijele porodice. Nekadašnji skladni brakovi gde su supružnici živeli u zajednici koja je bila skladna bez nekih većih i značajnijih problema. Žena dobije kancer dojke, dođe do odstranjivanja jedne dojke ili obe dojke. Odjednom se menjaju ti partnerski odnosi, dolazi čak do nasilja, koje kreće, koje isprva bude psihičko, pa dolazi do fizičkog nasilja. Jer je ona posle hemioterapije, posle operacije gde je izgubila jednu dojku, pa je posle hemioterapije ostala bez kose, fizički je propala, to je hemioterapija u cilju njenog izlečenja, ali taj proces dok se prima hemioterapija drastičnih fizičkih promjena ima na telu, na koži, na kosi, i sad žena koja očekuje možda podršku od svog supružnika i koju je čitavog života imala, odjednom se te sad stvari menjaju. Deca počinju da se stide ili svakakvih situacija, svega vi tu čujete. Jo, strašno je. Samo pomislim na decu pa mi odmah dobijem blokadu kako oni reaguju na sve to. Na sve to. Najteže je obrnuta situacija kad je... Odnosno muškarci, da. To žene više budu uz supruga kad se to dešava. Da, oni beže. Da, oni beže. Statistiku, to da. Ali to je i u prirodi tako i negde ne može... Bilo je situacija gde posle izvesnog vremena dođe supružnik na razgovor, gde se on kaje, strašno mu je zbog toga, neprijatno, ali kaže jednostavno u nekom momentu kao da... To je bilo jače od njega. Bilo jače od mene, pa sam uputio drske reči, pa sam rekao, evo ja sam bolestan, imam na primer astmu i ne prenemažem se, ne ležim po ceo dan na krevetu, nisi samo ti... To potpuno se funkcionisanje porodice izmeni. Ti odnosi više ili postane previše se previše od prevelike brige i svega, neki članovi porodice toliko obolelom postanu dosadni. Znači, kaže, ja hoću da spavam do 10, oni me bude, zašto spavaš do 10? Ajde da jedeš, ajde da piješ, a meni se u tom momentu samo spava. I gde onaj koji je obolao od kancera vuče onda celu, čitav deo zdravih članova porodice na svojim leđima, jer je on hrabar, uspešno se suočava sa bolešću, sa svime, ali su članovi porodice zbog te činjenice da im je majka ili otac ili brat ko već obolao, oni su odjednom svi potonuli. Dakle, jako je važna ne samo podrška obolelom od kancera, toliko je izuzetno važna i podrška članovima porodice, i najlepše od svega je kad mi tu možemo da neku parnjačku podršku pružimo. To znači da neko ko je prošao kroz borbu sa kancerom i uspešno se izborio sa tim, može da svoje neke iskustva, bilo ona pozitivna, negativna, šta mu se sve dešavalo, da podeli sa nekim koji je u tom procesu trenutno. Da. Aleksandra, negde više puta smo pričale o tome koliko u stvari čajevi, melemi i ta alternativna medicina može da bude od pomoći. Generalno znamo koliko nam psiholog znači i koliko je negde ta karika s kojom ste vi vezani kada uopšteno radite preglede ili kad dođete do saznanja da postoje neko oboljenje, ali...
ljudi su počeli generalno da ne shvataju lepo svaku rečenicu. Pa imamo tu gde u pojedinim eto pričama i nekim emisijama i gostovanjima, svi ti neki travari kada kažu, na primer, ne znam, ja sam dao terapiju pa se neko izlečio, dolazimo do toga da ispada, ja sam ti dao moje meleme, moje čajeve, ja sam tebi izlečio. Ti što si 7 godina, što ja kažem, sedela na stolici, nisi prespavala noći i noći, i što je sad sve to posle trebalo 2-3 godine i specijalizacija, i bukvalno si 10 godina svog života dala na učenju, na čitanju, na znanju, ništa ne vredi, jer je on došao, dobio recepte trave od bake, prabake, i on je sad bolji stručnjak nego što si ti kao lekar. I negde se sada sa tim borimo, da alternativna medicina ok je koristiti, ali da ne leči. Zato što to jeste diskutabilno, ta komplementarna i alternativna medicina, njima pacijenti pribegavaju, to je tačno, 60%, međutim, dobra je ta statistika da je 60% su svesni da uzimaju, na primjer, neke biljne čajeve, preparate, suplemente, da bi poboljšali, odnosno da bi poboljšali imunitet. Da. 20% da olakšaju te tegobe koje se javljaju za vreme te onkološke terapije, a 20% ipak pribegavaju u toj alternativnoj radi izlečenja raka. Ali to nije normalno. Upravo to, ali opet kažem, kad vidimo 60% da ipak pribegavaju samo za jačanje imuniteta, onda to nije loša brojka. Ne, to je dobro, da, to je onda generalno dobro. Tako da, mi smo tu konvencijalnu standardnu medicinu učili u školi i znamo, znači, da se kod malignih bolesti je uključena hirurgija, hemioterapija, biološka terapija, hormonoterapija i naravno psihološka i psihosocijalna i rehabilitacija, a kod i gde, kad se uvodi bilo koji lek za onkološke pacijente, znači da mora da stvarno prođe taj stručni nadzor i da postoji stručni kadar gde će prvo da se obavi istraživanje u laboratoriji na životinjima, pa onda manja klinička studija na mali broj pacijenata, pa to je sve, koji ima to sve stručnu potporu i neki protokol i proceduru, pa onda se velike kliničke studije na veći broj pacijenata, i onda tek se proverava ta efikasnost ili neželjeni efekt i da li postoje, pa se onda pusta u prodaju, pa je se još uvek prati ti bezbedni efekti i naravno neželjeni efekti. Tako da to postoji cijela procedura, i u apotekama stvarno postoje biljni preparati i čajevi od aronije, aloje, džumbir, suplementi, vitamine, minerali, koenzimi, svašto nešto postoje, ali isto i to, mislim da isto ima tu neku proceduru i da ima stručnu poleđinu gde stvarno mora da postoji i deklaracija i od koji deo biljaka je iskorišćen i koje dodatke ima i koje mešavine, i da to nije čist preparat. Ja sam, na primjer, ja volim da pijem čajeve i generalno volim i verujem, znači, u te izmešane trave, te biljke koje postoje kod nas, pogotovo u Srbiji, koje mogu da ti pripomognu, da li u smanjenju helikobakterije u želucu ili smirivanju te bakterije ili u crevima koje imate. Zatim, ne znam, ako imate pesak u bubregu, ako imate neki mijom, pa da na materici, pa pored same terapije, da taj čaj koji je specifičan, baš i specijalan za ta oboljenja ciste na jajniku. Jer onkolozi to i prepisuju, pored adekvatne terapije, znači konvencijalno načinog lečenja. Tako je, primarno. To je primarno, dodatno, alternativno. Ali niko od njih, kogod je gostao, ja sam, na primjer, imala SMN, tako se zove, sama proizvodnja čajeva kod nas iz Kruševca, koja generalno žena te trave bere i mislim, i sve to ima sertifikat i provereno i nema tu nikakav problem, gde deluje na ciste na jajniku, na te miome, smanjenje, ne znam, pojačavanje tih nekih hormona koji su za reprodukciju, ali ona nijednog momenta žena nije rekla, e, ja ću da te izlečim i ti ćeš da ostaneš trudna, ili ja ću da te izlečim, ti više nećeš imati miom. Ne, to je samo nešto što će pomoći
našoj medicini da se lakše izbori, ali smo počeli da mešamo. Zato što kad se desi situacija, Jelena, da stvarno žena ostane trudna, onda će... Onda kaže, to je to. Poveže sa tim, da. Jeste, i poveže se sa tim. A jednostavno desila se samo situacija da se sve sklopilo. Tako je. Jer jedno sa drugim može da da dobre rezultate. Jedno samo može da da, mislim, ne verujem alternativna medicina da može ti da sama ovaj rezultate. Jelena, kad kažem alternativna medicina, ima vrhunskih stvari iz te alternativne medicine koje dolaze sa istoka. Brazil je sad nešto u povoju, Rusija poodavno radi. Jeste, ovaj, tako imaju... da tu ima dobrih i proverenih stvari koje su na neki način odobrene tom nekom vrlo strogom procedurom. Naravno. Odobravanja, kontrolisanja ničega. Ima stručni nadzor. Tako je. Šta je ovde problem? Ovde je akcenat na tome što se daje prevelik medijski prostor ljudima koji pre podne pričaju jedno, u podne drugo, uveče treće. Nažalost, među njima ima mnogo lekara koji su sada u penziji, koji su odjednom, ima ih non stop u nekim emisijama, na televizijama, i onda oni pričaju i govore o nečemu što, i upravo ti tom rečenicom, našao sam leko i leči kancer, našao sam leko i leči dijabetes, neko ko je lekar. Sad ljudi su zbunjeni. A i reklame su takve, ili na televiziji? Tako je, vrlo agresivne. Lek leči najteže forme bolesti ili tako. Tako je, to je vrlo agresivno. To je problem, to je nešto što mora da se jako, da se proverava, da se jednostavno ne dopušta da mediji objavljuju sve i svašta. E vidiš, to kad kažeš o medijem. Kako je internet ušao u naše živote, kako smo mi počeli da zloupotrebljavamo internet, pored svih njegovih fantastičnih stvari koje su nam neophodne i pored svega što nam nudi i preko čega mi završavamo mnogo važnih stvari i olakšali smo sebi na neki način život, kako je internet ušao na mala vrata i zauzeo sav prostor u kući, mi smo počeli da zloupotrebljavamo, ne time što čitamo, ali ljudi su počeli da zloupotrebljavaju i da se reklamiraju na milion načina, kao što u medicini, gde je mnogo opasnije negde po meni, jer može direktno da izazove kod čoveka i najgore posledice, u ovom slučaju smrt, kad se neko otruje od nekih biljaka, pečuraka ili čega već, tako ima i u ovoj mentalnoj sferi, u mentalnoj sferi ima koje kakvih ljudi koji nude neka rešenja da se kroz neke meditacije takođe leči kancer, da ovo, da ono. Šta je bitno? Najbitnije je da osoba koja je već u nekom zdravstvenom problemu razvije odnos poverenja sa medicinskim osobljem. Kad osoba ne razvije u potpunosti taj odnos poverenja, kad on ode kod lekara i ne dobije makar minimuma nekog poštovanja, nekog onako da se taj neki lekar, medicinska sestra, znači od onog prvog koraka, od dobar dan pa do doviđenja, niko ne zahteva sad da mu se prostire crveni tepih, ali očekuje da barem bude onako ispoštovan kao pacijent i da dobije odgovore na neka pitanja koja očekuje, jer se nalazi u nečemu potpuno novom za njega. I sad, kad on ne dobije od svog onkologa ili bilo koji lekar specijalista da je u pitanju ta pitanja koja očekuje, on će ih tražiti na drugo mesto. Ja sam imala jednu grešku u životu. Tu je jedno brzino kolo gde on počinje da veruje. Pogotovo što je naša onkologija palijativa. Jeste. Smatram, oni imaju previše, Aleksandra, znači na onkologiji. Mi nemamo ovde jedno odeljenje, veliko odeljenje, gde ti pacijenti mogu da nemoj ima jedna soba. Ja sam pre 7 godina imala momka jedno koji je rekao da pravi tekture, čajeve i bavi se tom alternativnom medicinom i pitao je da li želimo da mi negde napravimo neku emisiju sa njima. I meni je to bilo interesantno, opet kažem, ja volim čajeve, volim te meleme, smatram da mogu, ja nisam, generalno nisam odgovorna, jedino kad mi zafali nešto i kad mi nije dobro, ja onda ima da pijem čaj ili da jedem sve dok mi ne bude bolje, čim mi bude bolje, ja sam to bacila i ćao. Ja sam radila, odradila sa njim, pa evo, kod njega ima na tom YouTube kanalu i dan danas ljudi zovu za njega i ja naravno kažem da apsolutno ne treba da ga pozovu, niti da imaju bilo kakav posao sa njim. Sigurno sam odradila preko 12-13 emisija.
U samom početku je čovjek pričao o tim tinkturama, o melemima, o čajevima, o najnormalnije, znači koji čaj je za koji organ najbolji, šta koristiti, dok u jednom momentu ja nisam čula da on nenormalno velike cene daje ljudima za te tinkture, za te čajeve i navodno da ih on drži, čak je držao neku ženu, je snimao kako je on izlečio njoj kancer pluća. I ja sam vidjela da je on čovjek za to neko vreme, za tih godinu dana našeg grada kupio nov auto, kupio je plac na Zlatiboru, kupio je čovjek kameru koju je barabar sa mojim kamermanima donosio da mu snima, da bi on imao materijal. Ja i dalje to nisam pripisivala tim nekim stvarima, da bi mi na kraju jedan čovjek rekao da ti on kaže, evo ovu iskreno ćeš da koristiš, ne znam, u neke kupke treba da se kupaš, on će dođe sve to da ti pokaže, ovim treba da se mažeš, ovo treba da piješ i onda te odere, znači 700-800 evra ti košta terapija, da ne znaš ni gde si pošao, ni gde si došao. Ja sam s njim porazgovarala, međutim on je rekao da to nije istina, nije tačno, dok jednog dana nije doneo ogromnu Bibliju i stavio na sto. I ja sam ga pitala šta će ta Biblija tu, jer mi ne pričamo o Bogu, ne pričamo o veri. On je rekao da svi obolili moraju da se posvete i molitvama i Bogu. Ja kažem, ti to ostavi za sveštena lica, pa o tome neka priča i sveštena lica, ne da pričaš ti, travar, razumeš o tim stvarima i tu Bibliju da skloniš odatle, jer ne želim stvarno da mi varaš narod, jer ja znam da ljudi sa takvim oboljenjem se hvataju za slamku. Rekao je, neka to neka stoji, neću ništa, i gledao je na neki moment da iskoristi i počeo da čita, ne znam, neki deo iz Biblije i dobio je batine na licu mesta. Prekinuli smo snimanje, znači dohvatila sam ga, on je onako još malo niži, da mu nisu bili moje kolege, ja ti garantujem, on živ preteko ne bi. Zato što sam videla da varaš ljude i da ih, da praviš i naplaćaš to varanje. Pa zato uopšte i ne treba davati prostora, ono što je iskontrolisano... Ja sam tu grešku napravila, misleći da je on... Se uči na greškama i na svemu. Ono što se prodaje u apoteci, ako možda 90% tih stvari... Izvini, Jelena, Ministarstva zdravlja, znači može da se uđe... Da, i da se pogleda. Da se pogleda, da se pročita, baš o tim dozvoljenim preparatima koji imaju tu i stručnu pozadinu i podršku i koji mogu da se nađu u apotekama. Jer to uopšte im ne treba davati prostora. Zato kroz ovo što se ne razvije odnos poverenja sa zdravstvenim sistemom, ljudi jednostavno sve manje i manje veruju zdravstvenom sistemu, nažalost, onda nema vere ni u medicinu, ni u izlečenje. A na prvom mestu ipak su to ljudi lekari koji su silne godine potrošili na učenje, na sticanje iskustava, ipak su to ljudi koji su prošli različite institute, različite klinike, završili specijalizacije, objavili gomile radova, rade u određenom domenu godinama, dakle imaju iskustva, treba verovati medicini. Na prvom mestu, sad... Da, ono što neki lekari kroz svoje neko ponašanje smanjuju to poverenje i utiču na poverenje, to je već nešto drugo. To je nešto što bez obzira kakav si ti specijalista, ako nemaš iole ljudskosti i empatije i poštovanja prema svom pacijentu, taj pacijent neće verovati. Onda sve ono što mu ti kažeš kao lekar, da pije ovo, da će koristiti ono, da će primati toliko i toliko hemioterapiju, on neće imati veru u to i njegovo izlečenje će biti otežena. Ja kada, koliko god da sam pitala ljude zašto se više opredeljuju za privatnu praksu i privatne domove zdravlje ili ordinacije, pre nego da ode da uzme knjižicu i da ode u dom zdravlje, u opštu bolnicu, ne znam, klinički centar neki i da odradi taj pregled,
Oni su rekli zato što generalno nemaju tu pažnju i ljubaznost koju imaju na privatnoj klinici. Da, to jeste. Zašto je to tako? Zato što generalno stojim iza toga, naši lekari i medicinsko osoblje nisu dovoljno plaćeni. I možda bi se i ja isto tako ponašala, ako tolike godine uložim truda, rada, da bi se školovala, da bi dobila znanje, da bi mogla da pomognem nekome uopšteno u životu i na sve to nemam tu satisfakciju da mogu da živim lepo. Niko ne kaže da nekome trebaju, ne znam, milioni. Da. Niko nije alergičan na pare, daleko od toga. Ali svi mi radimo da bi priuštili sebi normalan život, da bi svoje deci priuštili da ni ništa ne nedostaje, da uvek imaju ono što je osnovno. A to su neke osnovne stvari, Jelena, ništa da sutra više. Da moje dete kad kaže ja bih išao na more sa drugom, a ja da kažem, izvini sine, ja nemam 200 evra da ti dam. Yes. A 200 evra je 23.000 dinara. Znači, to nije velika svota novca, ali ti jednostavno nemaš kad radiš za platu od 60.000, dok platiš struju, dok platiš vodu, dok ostaviš za hranu, odakle, odakle. E, to je najveći problem. I onda ti kad dođeš na privatnu kliniku, tebe je tamo neko ko je vlasnik, ko je direktor, dao ti je, opet ti nije dao besnu platu, daleko od toga, ali ti je dao neku normalnu satisfakciju da ti možeš da budeš i nasmejan i ljubazan, da se posvetiš pacijentu, da ga pregledaš kako treba, da mu daš adekvatnu terapiju ili da nastavi na istoj toj klinici dalje neke preglede koji su potrebni Razlika za analizu. Razlika je, Jelena, što u privatnoj praksi možeš da se dokažeš i možeš da pokažeš svoje da znanje, pokažeš svoje znanje možeš da napreduješ, nisi samo jedna riba u moru plavom, da, nego ima neko ko to sve prati, ko sve to gleda i onda možeš da napreduješ, možeš da ne dograđuješ sebe. Evo, dokaz kako da Medicus Universalis postade najbolji psiholog u celom Kruševcu. Nećemo da preterujemo. Ali tako, i onda možeš da napreduješ i možeš da imaš te svoje pacijente, upravo to čuli su za Jelenu, Jelena je u Medicusu, i to već pacijenti ali generalno, znaju. Mi se sada šalimo, ali tako jeste. Generalno, dok si negde bila pri školstvu, pri bolnici, u tom moru svih tih ljudi nisi mogla da dođeš da izražaju da pokažu stvari koliko si stvarno veliki profesionalac. Nisim ja sa devoj Aleksandra, je to ništa ja ne kažem, sad ne razumeš da je to, neka šal. To osoba šal. Nasi u sebi. Da, ali generalno kada si došla u Medicus, ti si dobila tu priliku da možeš da pokažeš, razumeš ko si. Da, za drugo polje rada, ovo pre toga je bilo neko drugo polje rada, dakle, nije baš tako, ima šta nudi Medicus, što je najlepše od svega. Mi smo svesni da tu ljudi dolaze da bi dobili neku uslugu. I da pritom tu uslugu treba da plate. I pacijent je nama od samog starta, od prvog razgovora za posao, prva rečenica sa direktorom je bila pacijent je uvek u pravu, pacijent je neko oko koga treba svi da se slome. Slomen, uslovno rečeno. Dobro, nekako date zato što je taj pacijent maksimum. Došao, platio i očekuje da bude ispoštovan kao što i da nije platio, gde god da se svaki pacijent koji ide zbog nekog zdravstvenog problema, svaka osoba, idemo da vadimo ličnu kartu, mi očekujemo ljubaznost sa te suprotne strane. Ne. Ono što krasi taj naš Medicus, u Rasadniku sam ja sve vreme, ali na drugim mestima je tako i u našim drugim. A ja volim Rasadnik. Ne znam zašto, ali ja volim drugim, Rasadnik. Drugim domovima zdravlja. Klas je upravo to što jesmo svi ljubazni, što nećemo da im... Kakve veze sad ima što sam ja psihologa koji je neko došao da radi laboratoriju, koleginica koja treba da ga usluži, trenutno razgovara telefonom jer je neko pozvao pre nego je ovo ušao. Dakle, uvek će neko da priđe, izvolite, šta treba, zbog čega ste došli. To su mnogo važne stvari kojima mi mnogo značaja pridajemo. Ta komunikacija
sa pacijentom, sa bilo kim ko dođe. Ne mora da bude pacijent, može neko svratio da pita nešto, ima ljudi koji traže uslugu da pozovu taksi, da pozovu nekoga iz različitih, pored toga što im treba zdravstvena usluga, iz različitih nekih razloga ljudi dolaze tu, dolaze po informaciju. Najmanje što možemo jeste da budemo ljubazni. I da na prvom mestu ne bude novac. Tako, upravo ne, medikus je posebna priča, ja kažem, medikus je dobro zdravlja i jedna i druga kuća, vresa da. Su... E, to je ono što smo mi, to je neki prvi čas i najvažniji čas šta se od nas očekuje, ako smo već odabrani tu i pažljivo, menadžment bira koga će da zaposli i kakvi ljudi su reprezentati. I ono što je dobro, jako veliki specijalisti sa svih ovih kliničkih centara. Da, i trudimo se da poboljšamo i sa VMA dolaze i iz kliničkog centra iz Kragujevca, profesori sa univerziteta Niškog, Kragujevačkog, Beogradskog, trudimo se da poboljšamo i svi smo nekako uključeni zajedno i dajemo sugestije šta bi u kom smislu trebalo popraviti, stalno se usavršavamo, stalno da se trudimo da budemo što bolji i bolji. A najviše da na toj komunikaciji da ona uvek bude na visokom nivou. Naš radiološki tehničar Ivica koji radi na magnetnoj rezonanciji, kakav on pristup ima prema osobama koje treba da dođu da rade magnetnu rezonanciju, pa oni treba da legnu onu komoru, kapislu, kako se vezi. Da nije ni malo baš jednostavno. Da nije ni malo prijatno, jer ima ljudi koji su već u nekim odmaklim stadijumima kancera. Ivica tako lepu jednu uvertiru i pripremu uradi da svako posle vrlo kratkog vremena bude opušten, pa sve vreme ulazi, pita kako ste, jel hoće. E, to je ono što osoba očekuje, taj tretman. To nije teško preneti i u državni sektor, jer mi smo dom zdravlja gde, bez obzira na ako ćemo po broju zaposlenih, mi jako veliki broj ljudi na dnevnom nivou primimo tu. Tu i medicina rada, gde nekad dođe do 50-60 ljudi, a gde su ostali specijalistički pregledi, dakle, vrlo je frekventno, veliki broj ljudi dolazi i nama nije nekad potaman sve, nekad... Jeste, kad imaš preglede i preglede. Tako je, ali smo uvek nasmejani, ljubazni, jer to je tako prirodno, to tako treba da bude, u svakoj instituciji. Svako bi trebao tako da radi. I zato bi valjalo da se malo povežemo, pa da mi iz privatnog sektora ne da držimo slovo. Svi ljudi znaju kako treba. Ali da u nekom radu pod pritiskom, kad je puno ljudi, kad treba da se odradi nešto brzo, možda bismo mogli jako dobrih sugestija i vrlo rado da prenesimo kolegama iz državnog sektora. U državnoj ustanovi. Svako se, jer radio, ne radio, svi ti radio. Ali ima svako, Aleksandra... Ima pojedinac, ali sva nije ona posle isto stope, sa ostalima, da, sa ostalima i onda dođu isto, do istog, da. I nema tu promene, ne nema znam, tu boljitka i nema tu... bolnice za hemioterapiju, gde stvarno dolaze, zato što sam imala prilike da godinama pratim ophođenje osoblja prema pacijentima dok primaju hemioterapiju, to je jedna potpuno druga slika. To nigde ne liči na ono nešto što pročitam u novinama gde je medicinska sestra, da li u Paraćinu ili Ćupriji, istukla nekog pacijenta, izgurala ga jer je on tu, ima i svakakvih ljudi, da se ne lažemo, dakle, svi jesu pod velikim pritiskom, nije uopšte lako raditi u zdravstvu kad pored ovoliko suplemenata ljudi su sve više i više bolesni. Zašto je to tako, ne znam, to je već neki drugi domen, ali stvarno su velike gužve, možda je manjak kadra, možda mali broj moguće, ljudi. Moguće, ima sve. Previše administracije, dakle lekar koji umjesto da se posveti svom pacijentu, on mora da kuca neke izveštaje silne, pa za pacijenta, što je u redu, ali treba izveštaje i za nekog drugog. Kompletno, verujem ministarka Grujičić da će, ona je to sve lepo najavila, da će krenuti to da se olakša rad i u državnom sektoru, zdravstvenog sistema i da se negde uključi taj privatni sektor. Što više, zašto da ne i da privatan sektor bude u sistemu. Ona ima jako dobre ideje i negde ih je i iznela i dala predloge. Ja negde verujem, s obzirom pričale smo jako dugo, znam Danicu i znam koliko je vojnik u medicini i koliko je život svoj posvetila medicini. Tako je, da. Tako da negde verujem da će da istera
to do kraja, da će da napravi dobru priču, vreme treba, ona je tu negde, još nema ni punih godinu dana, tako da ne možemo baš mnogo nešto ni dočekujemo za ovo kratko vreme, ali generalno vidimo da je dosta uradila i da je dosta aktivna kada pričamo o zdravstvu. I da je pokrenula mnogi stvari, što je jako lepo i svi mi negde podržavamo, jer ljudi rade čitav život, odvajaju određene količine sredstava, to je tako, za socijalno, za zdravstveno, za penzijom. Ali ga opet nekako nemamo dovoljno. I onda on čeka, mora da uradi magnetnu rezonancu jer su posumnjali na nešto, na nekom organu. I čeka dva meseca. Čeka mesecima. Da. Dotle ću da umrem dok stigne magnetna rezonanca. U redu, ima ljudi koji će svakako odmah otići privatan sektor da završe sve što treba. Ali oni koji imaju. Ali postoje ljudi koji nemaju. I onda zašto i za te ljude koji nemaju se država ne bi pobrinula da privatan sektor se razvija sve više i više, što je jako dobro. Niču novi domovi zdravlja. Treba da nas uključe, da i mi, jer možemo sve da pokrijemo, pružamo. Mi u Medikusu veliki broj usluga, mislim da smo pokriveni skoro sa svim specijalnostima i imamo tu jako psihološku podršku, što je jako bitno i pripremamo se, vremenom ćemo vas i upoznati sa tim za neki lep projekat, baš apropo toga psihološke podrške i pomoći ljudima koji imaju problema sa zdravljem ili sa raznim oblicima zavisnosti. To je nešto što treba onako da budemo svi uključeni, što mi u Medikusu i jesmo, i zašto da ne da sugerišemo i kolegama u državnom. Nije ovo sad nešto da mi pričamo neke bajke, nego je to realno. Svako može to da uvidi i na prvu loptu, i nadam se da će uskoro doći do te neke saradnje. Ja se nadam. Aleksandra, s obzirom da negde svi uzimamo lekove i da poštujemo to što nam je naš izabrani lekar rekao, nekada ne mogu ni lekovi da odreaguju istog momenta i da naprave taj boljitak. Generalno uvek se hvatamo i za te neke čajeve, meleme, znači da gledamo da uključimo alternativnu medicinu. Kada dođe pacijent i kada kaže da je pored terapije koju ste mu vi kao lekar pripisali, da je uključio, ne znam, tamo još neke stvari, da li to kao lekar treba podržavati ili nekako ste uvek za to da se prvo ispoštuje ta terapija koju je dobio od svog lekara, pa onda da bi možda čisto očistio organizam, uradio neku detoksikaciju, pojačao imunitet, da krene sa tim preparatom. Ono što je bitno, ja kao doktor opšte prakse, upravo to, ako lečimo neku urinarnu infekciju ili lečimo helikobakter ili dijareju, šta god, ja mogu da uz tu konvencionalnu terapiju, znači stručnu terapiju, ako kažeš čaj od brusnice, uvin čaj, što više tečnosti, ja to preporučujem, da. Ali kad su u pitanju hronični bolesnici, kad su u pitanju onkološki pacijenti, obavezno, znači, da se posavetuju sa svojim onkologom. Nikako na svoju ruku, jer ja ipak kao doktor opšte prakse ja mogu da saslušam sve to i ja kažem, i mogu da popratim tu njegovu terapiju koju on ima, da li zračnu terapiju ili hemioterapiju, ali kad mi kaže za neki lek koji, gde ja stvarno moram da uđem na sajtu i da proverim da li je to stvarno i dobio dozvolu i da li je u prodaji, znači, i najbolje je da se konsultuje sa svojim onkologom, zato što onkolog najbolje zna interakciju tih biljnih preparata ili šta već uzima sa postojećom terapijom koji je pacijent. Neki ljudi koji, ja kažem pametni ljudi alternativne medicine, imamo budale i imamo pametne, sredinu nemamo, zato što budale pričaju kako će da te izleče od teških bolesti, samo treba da uzimaš te preparate koje oni tebi to daju i ti si 100% za mesec, dva, ti si nov kao da ti se ništa nije desilo, i onda naravno napuni novčanik pa ga istresi kod mene. I ima oni pametni koji rade sa alternativnom medicinom, koji će negde da vam kažu da to možete da koristite samo kao alternativa, lepo kaže alternativna medicina, i uz savet lekara svog, razumeš, da li je onkolog, da li je lekar opšte prakse, jer kao što imaš željeni efekt, tako ima i neželjeni toksičan efekt, baš to,
baš, i možda da zove i vrućinu i povraćanje i alergiju i da ima interakciju i sa hemioterapijom, sa citostaticima, znači sve to da, sve to vuče svoje. Da. I opet kažem, ti pametni ljudi koji rade alternativnu medicinu negde se bore da budu povezani sa lekarima, da imaju tu neku usku saradnju, pa ako je, na primjer, sad došao pacijent koji, ne znam, ima probleme sa želucem, pa ima možda neki tumor ili ima neki čir, da pored terapije vi možete da ga preporučite nekom ko radi alternativnu medicinu, da bi dao dodatno preparate koji će pomoći jednoj drugoj terapiji da naprave bombu i da reše taj problem. Pa tu veliku generalno bi nutricionista. Tu je jako važan aspekt ishrana, to već... Jeste, i svi govore znači, da treba menjati ishranu, i svi govore da treba ali nažalost mi vezujemo uvek nutricionistu sa tim dijeta, mršavljenje i to je to. Jeste. Međutim, kod hroničnih bolesnika, to doktorka Aleksandra mnogo bolje zna, ali sam nekako sve dok bila situacijama gde savjet nutricionista u dogovoru sa onkologom, sa endokrinologom, sve jedno, i njegova preporuka ishrane u mnogome može doprineti da se pacijent sam po sebi bolje osjeća. Kad se on bolje osjeća, odmah je raspoloženi, onda to vuče jedno drugo i važno je da nekako to zaživi, to bi jako lepo bilo. I u privatnom sektoru postoji tako nešto, kod nas postoji tako nešto, mi imamo kompletnu tu podršku medikusu kod pacijenata koji su onkološki pacijenti, a koji se leči i koriste zdravstvene usluge medikusa, ali to bi bilo lepo onako u čitavoj zemlji da zaživi, da bude u delu redovnog sistema, redovno je neke, da kažem, terapije, da čitav jedan tim se posveti. Shvatam ja da ne može ponaosob, ali postoje grupni razgovori, pa onda kad se pojavi čitav tim, pa se neka predavanja stručna gde se mogu ljudi koji boluju od kancera ili su u nekoj fazi kad nisu sigurni da li je u pitanju kancer ili nije, da postave razna pitanja, što više predavanja, što više edukacija. Kruševac je veliki grad, ima jako puno prostora i lokacija. Jesi da može sve to da se... Lekari, specijalisti, uz psihologi, uz psihijatra, uz nutricioniste mogu da održe izuzetno lepa predavanja i da gde će ljudi onako interaktivno da postavljaju pitanje i da dobiju odgovore na sve ono što ih zanima, da ne traže po internetu, jer na internetu će uvek ne ići ali na nešto vidi, sad evo, ne znam, sad verovatno je Aleksandra imala tu komunikaciju sa, nekada smo taj deo alternativne medicine koristili kada imamo povišenu temperaturu ili, znaš, nekada šerbet onaj kad se kuvao kad hoćeš da kažeš pa ti majka skuva, ali to mi ne zovu alternativnu medicinu, da, to je bilo nešto nasleđeno od starih. Međutim, sada se koriste stvarno ozbilje neke biljke i dijelovi biljaka koje stvarno deluju štetno. Ja sad negde se povežem sa time da su se mnogo, mnogo pojavila teška oboljenja i da je mnogo ljudi bolesno, pogotovo mladih ljudi koje je nekad bilo, zna se ko je bolestan, čovjek koji ima 70, 80, 90 godina, čovjek ili dete sa 15, 17, 20, 40 godina, pa konju red iščupaju od snage i od zdravlja. Sada se sve to poremetilo, sada se sve to promenilo i nekako sve računam da ljudi ne ispitaju, da ljudi ne prekontrolišu, nego da generalno ono kao slepi, nema veze, ja sam to čuo, daj, neko je rekao tamo, znaš, ja sam rekao, van pameti. I ne konsultuju se, ne pročitaju. Mnogo ljudi je svoje zdravlje ugrozilo do te mere da su bili na ivici smrti, jer su u toku primanja hemioterapije koristili još nešto neproverene, neke biljke i svašta nešto. Ja razumem, čovjek... I onda dođe do kontrareakcije i napraviš problem šveć. Ja razumem, čovjek kad ima takvo saznanje da boli od kancera, on se hvata za slamku. Da, to da. I negde ja, to što se oni usuđuju i veruju svakome, to je samo posljedica toga što...
što je u stanju da sve živo uradi samo da bi sebi našao leka. Evo, skoro sam pročitala, ja ne znam što te prekidam, to doksin, svi su čuli da negde neko jeste, nego nije, ide reklama na Instagramu, to doksin me izleči od leukemije. Aj sad, da li toliko mi je inteligencija u minusu? Nema veze ovo sa inteligencijom, ovo ima veze sa emocionalnim i psihološkim stanjem. Osoba kad je svesna Ljuljana, da je, tako je, dobila je dijagnozu, rekli su, pa je, možda neko kaže, možda da vas operišemo, možda da vas ne operišemo, nego ajde da probamo zračenje, ajde da probamo ovo, ona je zbunjena. I onda takva osoba, možeš misliti onda kako se ona osjeća, šta ona, koliko nju izjeda strah, šta će se desiti, onda sebe zamišlja u najgorim mogućem izdanju, razvija crne misli koje taj strah pojačavaju, strah je... Za mnogi je život tu i stao, jedna. Za nekoga je život stao. Neko pak promeni, potpuno ponašanje ignoriše, kaže šta, joj nemam kancer, ja se osjećam dobro, a opet i to nije zdrava reakcija. I onda te ljude ne možemo da osuđujemo kad on traži po Instagramu, nema kazni, nema sankcija. Za te takve koje to reklamiraju, baš tako. Da, baš. Jer, uvek, vi ste kao mediji vrlo odgovorni, znači lepo je ovo što je danas ovo tema. I ovo treba da bude tema i u emisijama uživo i u emisijama koje su sa nacionalnom frekvencijom koji... A ne, tamo se kaže da trava leči rak. Ali tamo se kaže ljudi, ja vidim emisija, pojedine emisije gde dolaze razni neki ljudi, različitih profila. Jer on kaže ja ti lečim rak i onda ljudi kao besni krenu da zove i da traže vezu kako doći do tog čoveka. Ali, šta je najgore? Čak i ti neki ozbiljni ljudi koji se bave travarstvom i tim elemima ne izgovore to da oni leče rak, koliko to voditelj u stvari poforsira to i onda u stvari to kaže i ti dođeš do toga, aha, to je to. I ti kad pozoveš tog čoveka, on kaže, ja mogu da ti preporučim to, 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 to i to. Ishrana, to je pod prvim nekim stavkom da se promeni i da li će biti pozitivno ili neće, ja to ne mogu da ti garantujem, niko ne može da ti garantuje. Ali vi ste rekli, ne, nisam ja to rekao, jeste, vi ste rekli. I onda ti ne možeš da se ubediš sa njima da neko... Da, jer oni beže od odgovornosti. Baš što? Ne žele da... Neće da bude odgovoran. Samim tim što pružaju prostora takvim šarlatanima da pričaju, jako tu ima mnogo i lekara koji su vrlo imali uspešnu karijeru, gde su bili poštovani dok su radili, sad odjednom su i oni počeli sa nekim, neću da imenujem, svi znamo, ima par tih lekara koji su konstantno, tako je, estradni lekari su postali, koji su počeli sad isto da govore o tome da nešto leči kancer, nešto što mi jedemo svakog dana u velikim količinama. Ja govorim ovo s aspekta psihologa i znam koliko ljudi imaju poverenje, na primjer, u tog lekara, oni će da ga poslušaju. Jelo, ja sam 13 meseci bila pored osobe bolesnog od kancera pankreasa. Prostudirala sam pankreas, što kažu, i uzduž i popreko. Kompletno, iskreno mogu sad da napišem svakome koji ima pankreas. Terapiju od početka do kraja mogu da mu dajem što se tiče alternativne medicine, ali nikada nisam rekla da hoću to da radim i da sam ja ove lekare, da ću nekom izlečiti kancer pankreasa, zato što sam to od muke naučila. Jel me razumeš o čemu ti pričam? I to je jako strašno tako zamlaćivati ljude i tako uzimati ljudima pare. I ja sam rekla, dokle god imam snage, dokle god mogu, ja ću da se borim protiv toga. Ne kažem da ne treba da sarađuju sa travarima, ne kažem da ne treba da koriste neke vrste čajeva, melema za jačanje imuniteta, za čišćenje organizma, ali generalno vi morate da slušate vašeg lekara i vašeg specijalistu koji vam je dao terapiju, trebate tu terapiju apsolutno da ispijete, da iskoristite, a pored toga niko ti ne brani da ti radiš detoksikaciju svog organizma, niko ti ne brani da radiš na imunitetu, jer sam imunitet
kad ga ojačaš, on će lakše i da se bori zajedno sa terapijom koju si dobio od lekara da se izlečiš od te bolesti. To je poenta. Ali poenta je da pored tog organskog imuniteta, fizičkog, jačamo i psihološki imunitet. Sve to sklopimo, razumeš? Baš to, baš to. I sam koncept, u razgovoru sa mnogim onkolozima, onako kad smo pričali koliko ta psihološka komponenta otežavajući ili olakšavajući faktor u tom procesu, kaže, bolest raste ako je hranimo lošim mislima. Baš tako. Lošim, i pa ti lošim mislima ćeš i da navučeš bolest, a kamo li da je hraniš kad je već imaš? Da, onako latentno i dođe do nekog težeg oboljenja kad se ne bavimo svojim mentalnim zdravljem. Znači, prosto je u današnje vrijeme postalo neodvojivo. Naša preventiva je nula. Jeste. Naš odnos prema tim hroničnim bolesnicima, dopuštajući da se tako neki ljudi koji tvrde da leče kancer ili šta već, da se oni svakodnevno pojavljuju u udarnim terminima i u emisijama koje prati veliki broj ljudi, to je nedopustivo. Znači, postoji tu stvari koje mi treba da rešimo na tom nivou, da se sankcionišu što više ljudi koji tvrde da leče kancer petrolejom, belim lukom ili čime već. Možda je to neko probao, pa se, ko je rekao Aleksandra, u nekom momentu složile neke kod... Treba verovati na prvom mestu medicini. Medicina, okej, i sve to može, ja čak, eto, još jedan primjer ću da dam. Čovek ne živi ovde, žive u Hrvatskoj, pankreas takođe oboleo, koristio je, ne znam, petrolej, koristio je taj medicinski kanabis, svašta nešto, i pustio je život, što ja kažem, niz vodu, da uživa u životu, da sedi pored plaže, da gleda u more, da ga boli uvo za sve, i generalno je živeo onako jednu dobro ovaj cifru, blizu skoro 2 godine, ali je opet umro. Da. Pa svi ćemo pre ili kasnije... Ne, ali ću ti kažem da to, da je to kad ti neko kaže, uzmeš to i to, to te sigurno leči. Ma ako ti bre onkolog nije rekao i tvoj lekar da si zdrav i da te izlečio... Ja generalno ne... Vidi, ja opet kažem, verujem u svu vrstu pomoći i sve čovek treba iskoristiti ako smatra da će to da ga dovede, razumeš, do oporavka i do izlečenja. Ali ne može da smatra sam i bez stručne pomoći. Baš to. I one sekundarne podrške u vidu i porodice i psihologa. Znači, porodica cela treba prvo kod psihologa da ode. I da svi zajedno sarađuju sa psihologom. Pa onda da se sluša, baš to, da se sluša taj lekar koji već vodi tu istoriju bolesti i naravno koristiti sve što ti je priroda i Bog dao da jačaš imunitet. Te tri karike mora da budu zajedno. Jedna bez ove dve ne ide nikako. Ti sama ne možeš da ga izlečiš ako ti nema Aleksandre. A ovaj što je napravio ove čajeve ne može da izleče ako nema Aleksandre i Jelene. I generalno bi to trebalo da se negde, da ljudi to ukapiraju. Tako je za sve Jelene u životu. Baš tako, da te karike budu povezane ako mislimo na što da uradimo. Bili su priče za Bibliju, pa da se mole i to. Ma dobro, ok, veru treba da imaš non stop, ne treba ti samo kad si bolestan. Ali rad, ljubav, vera. E, to su te iste tri karike koje moraju biti povezane. Ljudi nađu izlaz i to im nekako da smirenje i oni vrlo pozitivno religija utiče i religijska uverenja pozitivno utiču na, da kažem, pa i oporavak, jedan pozitivan, jedan dobar korak. Ma i ako ćeš da se svađaš, idi u crku, svađaj se sam sa sobom, ako će to da ti donese ovaj neko olakšanje. To daje jako lepe efekte da ljudi nađu neko smirenje. Ja to stvarno podržavam. Znači, pored tog fizičkog, te težnje fizičke da se izlečimo, naše fizičko zdravlje, treba i ta duhovna komponenta da se gradi, da se nadgrađuje, da se onako od strane jednog tima, prva linija fronta su uvek lekari, ali tu je ta sekundarna podrška u vidu drugih ljudi, socijalni radnik je isto vrlo važna karika tu.
psiholog, nutricionista, fizioterapeut postoperativno, posebno žene koje operišu dojku pa se stvore i postoje ima i čepovi i svašta nešto. Sve to jako lepo, resursa ima, može to da se organizuje. Samo treba to lepo da se upakuje i da ljudi pametno... Ima ljudi koji su prošli, imaju debelog iskustva, u tome mogu vrlo lepo smernice da daju, samo da to onako zaživi i da to postane jedna opšta kultura i pristup kako fizičkom, tako i mentalnom zdravlju. Tačno. To je nešto što treba i u školama da se priča o tome. Apsolutno u svim ustanovama tako treba da se funkcioniše da bi imali dobre rezultate. Da se kancer ne prenosi dodirom, da to što si pomogao nekome koji je iznemogao posle hemioterapija, nema nikakvu pratnju, krenuo je kući po vrućini i srušio se na ulici, nećeš se zaraziti, neće ti ništa biti. Ako mi tako vaspitamo svoju decu i da priđemo i takvoj osobi da pomognemo, ili da se makar ono najmanje ne podsmeva smevamo ženi. I da nemamo onaj voda bez kose. Pogled gde se čudimo. Tako je, gde se čudimo. I onda će to da se prenese za sve što nije po nekim standardima tipično i normalno. Zapravo je sve to normalno. I da vidimo i osobu bez kose koja ima bled ten i da vidimo sve normalno. Sve to normalno, samo je malo drugačije nego možda nešto na što smo navikli i što je najbitnije od svega, neće nam ništa biti ako toj osobi pružimo ruku, u krajnjem slučaju zagrljaj. I učinili smo dobro delo. Jest. Ništa nas ne košta. Baš tako. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Vidite, ja mogu još sad vam s vama dostavim. Vi znate da ja volim sa vama da pričam. Ali mi moramo da radimo. Da. I ja moram da nastavim dalje. Koleginica moje Crne Gore čeka da se i ona uključi Viberom. Naravno, još mnogo informacija i generalno volim da taj jutarnji program naš nastavi da bude najgledaniji i ne dam, znači da mu padne, što kaže ova skala ispod. I neće. Da. Mnogo vam hvala. Nastavit ćemo naravno mi s ovim pričama i s ovakvim savetima, jer generalno ljudi slušaju ono što se priča, pa neka zapamte bar pola od ovoga sve što smo rekli, postigli smo uspeh, a generalno iz dana u dan, iz priče u priču, ćemo doći do dobrih rezultata. Ja samo mogu da kažem da generalno neka poslušaju da sve tri karike moraju da budu jedna sa drugom povezane i da ne mogu jedna bez druge, a ono što je najbitnije da Medicus Universalis, osim same laboratorije, pa do svih specijalista, kako koji su u Medicusu, tako i svih lekara koji dolaze, klinički Niš, Kragujevac, Vojno-medicinska akademija, da su to sve fantastični specijalisti koji itekako mogu da nam pomognu i da negde kroz, eto, što ja kažem, tu saradnju i te kvalitetne preglede dođemo da i najmanji problem brzo rešimo. To je ono što je najbitnije. Mnogo vam hvala i vidimo se nekom drugom prilikom. Idemo samo na mali blok reklama dok...